ljudovi moji i drugarice. Onaj. Ja sam htio da pravim pitu. A pošto je tu onaj teret za mene. Neki lagan doručak ide za Fatku i Janček. Znači, idemo s jajima, pošto ne mogu pojest, uzeo sam sebi jedno jaje, njima četvero, njima četvero. Znači, Jana četiri, Fatima četiri, ja jedno. To je pa gladno. Što god praviš, to sve pojede. Ide, znači, kobasca. Na moj način, kako ja volim. To je ba gladno, ljudi moji. To legne gladno, ustane gladno. Pa vi sad razmislite onaj. Ovo su roštiljske, malo su ljute, tako da... Znači ide Jani četiri, ide Fatimi četiri, isto... Ulje, frca, isto da neko petard ubaci ovu. Ja ne znam šta je ovo dođe moje. Znači... Evo i, četiri za Fatimu, četiri za Janu i jedna za mene. Tak! Конечно, крпим и нет. Череба-череба. Чувой доручок. Парекселанс, люди мои. Видели сте онай, когда сте в мотелу негде, и уйти рочите в ресторан. Главный доручок омлет. I ove kobasice su ukusne. Odlično sve. Sad Jana misli da je ovo teljetina. Ja ran imamo i kapak. Ja sam sebi ne vjerujem, ljudi, da imamo kapak. Hajde. E! Vidjet ćemo kasnije kako će se one osjećat kad ja to njima izvadim, znaš. Kad im kao servira. Ljudi, imam jednu situaciju danas. Dok njih nema da vama kažem na samo, onaj, ja vam kontam kako da se posvađam sa njima. Moramo se nekako danas posvađat, jer je sutra Valentinovo to. Pa ću vidjet, nešto smislit. Nemam sad ideje nikako kako da se posvađam. Jer to je trošak, velik. Šta ćete vi kupiti svojim ljepšim polovinama za Valentinovo? Da li će to biti svijeće? Da li će biti neki parfemi? Da li će biti neki skupi pokloni, nešto?
ja nešto kontan, dvije ruže uzeti, donijeti pak dvije ruže i dati im dosta. Jer i meni je Valentinovo ljudi, vidit ćemo šta će one meni dati. Uram smisliti na način kako da se danas posvađamo. Tu. I ja. Što brzo dođe ovaj februar, ljudi moji. Uzijeli smo 9 jaja. Vidite ljudi moji, ja sam imao 80 koka. Sad nemam nijedni. Što nemam, mnogi pišete što nemam koka, šta je s kokama. Onaj. Jednostavno ja sam kupovao hranu, one nisu meni davali jaja. Kupovao vitamine, hranu i to. Tako da sad jaja uzimam od Arnela. Pošto Arnel ima firmu D.O. Ima čovjek neki 50 koka. Svaka mu nosi po 4 jaja. Ja ne znam šta je to u njeg. Šta im je uradio. Uglavnom. Normalno. Idemo sad jajima. Uvijek on tam šta će nama pita ujutro, je još rano tamo doručak ljudi idu jaja, znači života. Kako to more pojet, ba vidiš ti. U mene školjka jaja ide na dva obroka. Sad ne su oni bučkaju. Mislim da će im biti ukusno, da će biti zadovoljni tu. To više ne treba. Hajde, hajde! Malo pojačavamo temperaturu. Tu će one brzo pojesti, one ne čekaju da se ohladi. Tu odmah idi, tu. Kondam, kako bi se mogao posvađati? Ne znam. Otkud to Valentinovo ljudi, meni nije jasno. Ko to izmislio?
Znači, nemojte ljudi zaboraviti da kupite poklone djevojkama koje volijete. Tu je znak pažnje neki. Vjerovatno će biti radosne. A ne samo djevojkama koje volite, nego kupite i ženama poklone. Znači, morate i ženama i djevojkama tamo koje volite. Nemojte da kupite jedno, a drugo i niste. Ma, ovo je top. Znači, sad kad završim ovo, valjda će im se svidjeti, šta ja znam, nemam pojma. Vidimo se ljudi dok serviramo ovo sve, onda se vidimo ponovno. Evo ljudi kako to izgleda, evo pogledajte. Znači, jedan tanjir. Ja sam tijelo sebi jedno, međutim one nisu dale, kaj polovimo sve. Tako da je svima došlo po 3 kobasice, jaja, majoneza, sad ide hljeb. I ljudi, ja mislim da će uživat, tako da se vidimo u sljedećem videu. Vi nas pratite za ostale detalje. Evo, stiguo je i hljeb. Ljudi moji, evo ga, ovako to izgleda. Mi se vidimo opet.